Majin sin Lav za novu godinu imao je posebnu želju, a ona nam je otkrila šta mu je Deda Mraz doneo. Tražio je, naravno, on uvijek traži dinosauruse, on je u toj fazi već 2 godine, samo ga dinosaurusi zanimaju. Tako da dobio je. Znači bio je dobar. Bio je dobar, da. Zabavno mu je, voli kad je sva pažnja usmjerena ka njemu i vrlo dobro zna i svjestan je da bi morao da dijeli mamu ako bi došla druga beba. Budući da mu je mama velika zvezda, mali Lav se već navikao na objektive i znatiželjne poglede. Ali kako Maja kaže, nije ljubomoran kada je obožavaoci zaustave u javnosti. Nije, ali mu je to bilo na početku jako zabavno, pitao se zašto, šta je to. I pošto mi živimo u Austriji, u Gracu, i ja obično kada smo negdje vani, ljudi me zaustave, pa ja s njima se slikam, pa popričam. I on je navikao na to. I onda je jedne prilike kad smo bili u Beogradu, ušao u lift i čuo da pričaju naš jezik i rekao, pa oni pričaju naš, a jesu oni nas sad prepoznali? Tako da, jako je simpatičan.